Kada neko jako voli svoj posao i kada se posle pauze vrati na svoje radno mesto, uglavnom se obraduje svojim kolegama. Nekima manje, nekima više. Znate ono, o zdravo kolega izdajniče, zdravo lopove, kako su ti tvoji kriminalci, vrati pare koje si ukrao, itd. itd. Ako vam ovo nije poznato, ili radite na nekom normalnom mestu ili ne gledate Skupštinu. Poslanici su se vratili u parlament, a onda su krenule igre bez granica. Podsećam da su mediji Šolakove, United Grupe, United Medije, TV1 i TV Nova S, piratski mediji privilegovani od strane Luksemburga. Moje kolege, premijerka je nazvala ni manje ni više nego govnarima. To je stvarno posebno stanje svesti. Priželjkuje, želi i traži da budu masakrirani. Doživeo sam da me ministar financija naziva budalom. Šolakove polulegalne kompanije stalno satanizuju Telekom. Pozive na tuču, uvrede, najprizemnija dobacivanja. Objedinjenu jurnjevu za gomilom tačaka dnevnog reda nije lako izdržati. Šteta što nekima nisu merili puls. Podneo i tužbu protiv mene, jer mislio je time da će me učutkati. Nećete me učutkati, ne možete da me učutkate. Dajte smirite se malo, a vi što ste ga preparirali, ovde će uskoro, ako se ovako nastavi, morati interveniše ekipa iz Laze Lazarevića. Sledeći podnosilac. Ej, vrati mi vreme, inače ću mi napraviti kao. Ajde, ozbiljno vodi ovu sednicu. Odmah vrati čovjeku vreme. Dao sam vam reč. Vrati čovjeku vreme. Pusti da priča na ovaj mikrofon. Spiki, evo ti ovde. Simo, aj vrati vreme, ne pravi incident. Za naprednjake, 61. ili možda bolje reći, prva i osnovna tačka dnevnog reda bio je, pogađajte ko. Ko je izgradio njegov šef Dragan Đilas? Dragana Đilasa. A Dragan Đilas? Dragana Đilasa. Dragan Đilas. Đilasa. I Dragan Đilas sa Draganom Đilasom. Đilasa. Ja Dragan Đilas. Dragan Đilas je kod Dragana Đilas. A onda na to se i ukazao od kartona na rukama svojih kolega. Ne može da snima od centralnog pola. Stražu pred salom prošao je samo jedan deo ovog performansa. Da vidim da li RTS menja kadar. Pa evo suočite se bar ovako. Koliko god da je sve ovo skupa smešno ili tužno, činjenice su da je ovo bilo poslednje zasedanje u ovom sazivu. Na brzinu su usvojeni budžet, sporni medijski i mnogi drugi životno važni zakoni. Kada uskoro osetimo šta su zapravo izglasali, možda će nam sve biti jasnije. Istovremeno kuva se i izborna čorba. Na nama je samo da sačekamo da nam se i zvanično servira, pa da je svi zajedno pokusamo. Biće vruće. Pazite da se ne opečete. I konačno, čuli smo da je cela takozvana proevropska opozicija u jednoj koloni. Mali korak za njih, nakon hiljade koraka na ulici. Od vesti s desna, ništa konkretno, samo po koji šum. I vlast napreduje po tom pitanju. Informacije o kreiranju Vučićevog pokreta, sasvim logično, čuli smo od doskorašnjeg ljutog opozicionara. Ja mislim da će Narodni pokret biti formiran u narednim danima i pre izbora. Mi sebe kao Zdravu Srbiju vidimo u tom pokretu. Prošle nedelje pobednik u kategoriji Dnevna doza zvižduka spontano okupljene mase bio je Branislav Nedimović u Beogradu. Ove nedelje nagrada ide u Novi Sad. Predstavnici grada Novog Sada, pokrajinskog sekretarijata za privredu i turizam, Vučić i Kurti ponovo su otišli u Brisel. I ponovo teški i mučni razgovori, i ponovo ništa, i ponovo zaključci koje smo, čini mi se, već negde čuli. Srbija ne može da prihvati članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, niti nezavisnost Kosova. The parties were not ready. Dogovor Kurti i Vučića nije bio moguć zbog uzajamno neprihvatljivih preduslova. Rat na Bliskom istoku i dalje traje i ne vidi mu se kraj. Simbolični prikaz celokupnog bunila u kojem smo svi zajedno, ovoga puta dolazi ipak iz Španije. Dođe tako vreme kada oni koji čuvaju mir i oni koji gase upaljene vatre udare jedni na drugi. Globalna pandemija ludila i haosa uzima maha i od toga se valja braniti. Ni maske sad ne pomažu, ali pomaže da imate nekoga pred kime vam ne treba gard, nekoga ko vas čeka, osjeća i bezrezervno voli, a i vi njega, uvek i zauvek. Bila je ovo Retrospektiva, moje ime je Filip Vidojević.